Jota, damo, moja omiljena TV lice iz detinjstva. Hvala lepa i vi ste moja omiljena. Cenim jako vaše emisije po sadržaju, po gostima, po koncept, mislim, za početak, za komplimente smo dali jedno drugom po tri bambija. Je li to u redu? Tri bambija, dosta. Tri bambija, maksimum, dosta. Hvala što izvolite, ste nas primili u vašoj kući. Izvolite, uđite. Hvala. TV lica, kao sav normalan svet. Danas, u 13.50, na prvom.